Po prvi nalet tu mora vrlo pažljivo sa njima da se i razgovara i priča vrlo pipavo i vrlo osjetljivo i može, da, može neko da preskoči, da ili, a nema potrebe za tim nečim i da se zadužuje i da ostale stvari radi. Tako da, on, što se... Pa ne znam šta da ti kažem. Tvoj prvi utisak na osnovu ovoga što si do sada vidio. Ne znam video. Šta da ti kažem. Ša je juče optužio Mionu da je stala kod Pušione i da je gledala Stanislava između dva stuba. Ona je rekla da se on ne vidi između ta dva stuba. Nakon toga sam ja stao, pušio, video se Stanislav. Ša je posle došao, zapalio cigaru i video Stanislava kroz te stubove. Onda je Stanislav sinoć nešto izjavio da je ona nosila neku trenerku. Afera trenerka. Koju je, da, koju je on njoj kupio. Ona kaže da to nije ta trenerka, već je ovo, to neka narandžasta trenerka, vojnija oca. Ova žuta koja je kupljena u Kragujevcu i ostale. Vidjet ćemo to sutra, pretpostavljam, kad bude bio pretres. Tako da, onda Stanislav, dok je on, malo je duže nominovala nego inače, to smo svi primetili, a Stanislav je, boga mi, menjao boje. E sada, vidi, šta može da bude? Može da bude da on i ona, ne, sutra zaplaču se i izgrle se, volimo se, a mogu da budu mrtvi hladni i da od svega onoga u šta su Ša i Miona, oko čega su se svađali, bude jedna smešna situacija za jedno 3 dana, 4, 5. Razumeš? Šta će biti, vidjet ćemo po njihovom ponašanju, ali on je juče crveneo i onako gleda sa strane, namjerno neće da gleda u nju dok govori, ali ovako mu pobegne pogled. Ja sam sedeo na garnituru, ona garnitura je zakon. Jer oni nemaju pojma. Da, to si mi rekao da si ti oduševio kad si vidio kako se sve vidio dan. Sam oduševljen, zašto? Zato što svi izgube pojam da neko tamo sedi, nego se baziraju na sto. I vidiš i kad se muljaju i kad se stežu i kad im lete pogledi i sve. A Stanislav je mučenik, ko poručen se o meni iz profila. I ja ga tačno u profil gledam i tačno mu vidim i oko i boje. Pocrveneo je i okrenuo se sa strane ovako kao ne želeći da gleda kamioni, ali mu je odletao pogled 2-3 puta pa je brzo vratio pa je onda se skontao da tamo ima. Ja sam među vremenu rekao Anđelu da i on prati, da ne bude da sam samo ja video. Rekao sam i Anđelu da prati, Anđelo je propratio. Ova isto je video šta i ja. Znači, to ne mora da znači da je, odmah da ti kažem, to ne mora da znači da on osjeća ljubav prema njoj i dalje. Može, a ne mora. Možda je, ja sam rekao i malo pre, možda je on ovdje došao da pokaže celom svetu da njega boli dupe za nju koja ga je ostavila preve kako god. Možda je došao to da pokaže da nije majmun i da nije neki paćenik. A možda i jest, možda i dalje voli. Sve ćemo to negdje u hodu vidjeti da nije ravnodušan, nije, da mu nije sve jedno, nije. Da li je sueta, da li je ego, da li je ljubav, da li je da pokaže svetu da on je majmun koga jedna klinka voza ovako i onako, a on ima dete od valjda 17 godina, koliko već nemam pojma to dete ima, oni su 18 valjda napravio dete, tako sam danas čuo, ima dete od 17 godina. On je 88. godište. Pa 35 godina ima, znači to je 18 i 17, da. 35, on valjda ima negdje 35 godina, je li tako? Da, puni 36 ove godine. E, tako da, on ima dete veliko. On ima dete koje je mlađe od Mione 4-5 godina. Ju? Pa, razumeš? Da, da, da. Tako da, tu negdje, sad nešto, može svašta da bude. Možda da dokaže svetu, boli me dupe za ovu budalu koja mi uradila to, to, to i to. Možda je i dalje voli. Da reaguje na nju, reaguje. Iz kog razloga, ponavljam, da li je sueta, da li je ego, da li je ljubav, da li je bilo šta povređeno od svega toga, to ćemo vidjeti u nastavku. A čekaj da te pitam. Ali pritom je danas negde izrazio, iako ga slađe poršelina opsedala mučenog čoveka, meni ga žao bilo. Eno, nosi njegovu majicu. Ma može da nosi šta god hoće, mislim, može da nosi i mali Uroš, pa koga boli kurac. Ali je kao negde nešto rekao, kao, a što Maja ne dolazi u pub? Aha. Tako da vidjet ćemo. Vidiš da baci oko na majicu. Vidjet ćemo. Još jedno pitanje za Šapa, ćemo nastaviti dalje. On je u petak rekao da je zapravo super što je Stanislav ovdje, zato što će ovdje dokazati, potvrditi neke stvari i neće lupati glavu šta će biti napolju. Koliko se to kosi onda sa njegovom odlukom da će u hipotetičkom slučaju odlaska Mione i Stanislava u izolaciju i on otići tamo? Kako ćeš pa ti se ti umeriti reći, u neke stvari, da ako ćeš on ići će sa devojkom? On će ti reći, ići ću da vidim. Razumeš. Ali, ponavljam, ima nesigurnost u Mionu. Jasno je da nije siguran. I jasno je da je Miona umela da bude mnogo puta kada su stigli zala hipotetička i od tebe i kada je bilo pitanje, kada smo natucali ovde da li se čuje s roditeljima ili se ne čuje kad smo prečuđali i ostalo.
ali je bilo negde provučeno kroz kuću da mislimo da se čuje s njenim roditeljima, da je u korektnim odnosima, onda je Ša tražio od nje da kaže njemu je ajde odjebi od mene i od mog života, ona nije rekla odjebi od mene i od mog života. Nego je rekla pa ja sam s njim završila, ja sam našla novog dečka i tu je negde po mišljenju Šakijevom ona negde bila previše blaga i to je u njemu rodilo dodatnu sumnju, to jest nahranilo već prethodnu sumnju koja ga je negde i dovela do večerašnjih reakcije i do toga da bi on išao u izolaciju. Kako ti se čini ovih dana Aneli i Janjuš? Pomirili su se, ali čini se da to konstantno neko nepoverenje tinja i da je sve prisutno. Da, pa vidi, oni su se pomirili, da se, oni vole se, to jasno ko dan, ja sam znao odmah da će se pomiriti, popričao sam 15 minuta s Janjušem dok su svi spavali, posle toga su se izmirili, jer vidi, ovi ljudi nisu zaljubljeni, oni su bolesni. Njihova zaljubljenost je patologija. I šta oni rade, meni to nikad neće biti jasno. Do te mere, ok, Isus, držite se malo, razmislite. Najveći problem njihov je što u svom odnosu samo o sebi misle, a u odnosu su s nekim drugim. I onda je to veliki problem kad ti si u vezi, a razmišljaš samo isključivo o sebi. Postoje takve veze, ali jedno je počinjeno. Onda ne mogu dve ličnosti koje isto misle da budu u takvoj vezi. E, ovde su obično takvi ljudi u vezi. I negde Janjuš sad misli, neću ja da ispadnem budala, njega jako bole ti momenti kada se priča o Alibabi, jer ne zato što je to Alibaba ili bilo šta, već zato što on, kad se zaljubi, oni, znaš, ono, znaš, oni se zaljubljuju ko ja nekad kad sam imao 16-17 godina. Ono, svaka informacija da je neko ko je s tobom ikada bio s nekim te boli. A to nije normalno. To je normalno za 15, 16, 17 godina, 18 kad se prvi put odlepiš. Ali nije normalno za 40 godina, sunce ti jebem. Ne možeš u 40 godina na takav način razmišljati, pa prvo nismo ni mi nikad bili, nismo ni mi ceo život bili sami. E njega to boli, toga žacka i sve što ima veze sa tim negde, njega jako boli. Na sve to njega nerviraju situacije koje su se njoj kroz život dešavale, koje je ona trpela, a u stvari je njegova voljena osoba i bole ga zato što je bolelo njegovu voljenu. Tako je, tu patologija, pa bar smo jednom u životu tako voleli, nenormalno, razumem. To jest bili zaljubljeni, nije to ljubav. Znaš, tako bolesno dok nismo naučili da to nije baš, da to ne ide baš tako i skapirali da to ne funkcioniše baš sve na taj način. Tako da njega i pone pomeno ovaj, kako se zove, i vezano za Alibabu i za ono nasilje i za onaj klip koji je poslao i sve to njega užasava i nervira što je ona to morala da doživljava, da proživljava. Tako da to negde njega više nervira. Sve ovo sitno, Janjuš je takav, Janjuš nikad neće da kaže šta ga nervira, nego te je bocne onako drugačije, a onda ona neće, mada ona više hoće, ali neće ni ona u potpunosti, više hoće da kaže šta joj smeta, lume i ona njega da žacne i to je igranka bez prestanka, ali što se njenog ponašanja tiče, iskreno da ti kažem, ja obožavam kad se ona svađa. Au, kad ih vređu, kad ih napušava, pa ništa mi slađe nema. Ja sam to i Janjušu rekao, molim te pusti je, ako zapne ja ću. Sve više svađa u Beloj kući, nekako stiče se utisak da u poslednje vreme, pa čini se za, tokom svakog sastanka i zasedanja za crnim stolom, svađe koje obeleže taj dan i ode sastanak u nekom drugom sferu, jesu svađe Ivana Marinkovića i Jelene sa Anitom i Anđelom, pa Ivana Marinkovića sa Lepim Mićom, pa onda Ivana Marinkovića i Žane. Da. Mislim, čega dolazi do toga? Evo sad ću da ti kažem, zato što mislim da Ivan Marinković time opravdava svoje učešće. Znači, ne mislim da će se neko u njega zaljubiti, ne mislim da će ni Jelena tu nešto, oni su mi previše poslovno-tehnička saradnja. Ali, znaš ono, nema tu nekih trzavica tog tipa. Mislim da je na taj način sam u svojoj glavi ufiksirao, da se na takav način... Oni svi imaju sindrom, valjda povukli memlu iz tog podruma. Memlu i Blagu povukli. Tako da, svi imaju isto. Nekada su u Zadruzi tri Dalila i Dejan imali taj sindrom. Treba se sa svima po svaku cenu svađati i za sve vikati da je fejk, iako znamo da nije fejk. Razumeš, samo da bi oni bili real. Ali svi su ostali fejki, ako ne misle tako. Jer onda ih uhvatim ja na cake i na fore, da zaista ne misle tako, nego kao, eto, gas, kao oni. I mnogi stvari koje pričaju, jako ne misle. Tako da, on je na taj način našao da opravda svoje učešće. Ne želim da verujem da je sa željom i namerom
što nije isključeno uopšte, ali ja odbijam da poverujem u to. Kao, evo i kao socijalni radnik odbijam da poverujem u to da je sa željom i namerom pričao onakve stvari o Goci Tržan. Imam generalno utisak da mnogi, pa nazovi muškarci u kući, žele da ponize i omalovaže samohrane majke. Ivan Marinković, Bebica. Znači, da negde unakaze te žene koje su dale život nekome u saradnji sa njima, ali zahvaljujući ti Alibaba, to je taj tip, da negde to dete je zahvaljujući tim ženama živo. Ali bukvalno živo. Ne sad da, kažemo, znaš, živo i zdravo. Znaš, ono, pa kao fraza da zvuči. Ne, zaista, zahvaljujući njima, živo. Nakon toga zdrava deca, nakon toga sita, nakon toga imaju krov nad glavom. Znači, to ne možemo da zaboravimo. Evo, te žene su, on viče, on kaže za Gocu Tržan da ga je varala sa prijateljima u množini. I ja to rekao na novinarima da mi je rekao, on ustao ispričao da je rekao. Sad se pravi, posle dva meseca ti pričaš da nisi mislio sa prijateljima, nego ne s nekim likom s kojim se ona dopisivala, pa se ti uvati u prevari. Druže, dva meseca o majci deteta koje je u pubertetu se piše da je imala odnose, ajde da se izražavam korektno, kažem jebala, sa prijateljima tvojim. I to tvoje dete u pubertetu čita, jer si ti to tako rekao. Nije to isto Marko Đedović ako kaže i ako ti kaže otac. Mislim da ti otac kaže tvoja majka se rokala s mojim prijateljima, druže. To, ne znam da li postoji veća trauma za dete. A onda to isto dete čita da je tata blajvio nekom liku tamo u WC-u. I da postoje ljudi koji su to videli pod imenom i prezimenom svojim. Znači, to nije, te stvari nisu za... A onda kaže, ja sam morao to da kažem jer sam ja branio sobstveni integritet. Imati dete, to mora da se pojasni degenericima koji mogu da podrže tako nešto. Živog me zanimaju procenti večeras. Da vidim te degenerike, da li zaista postoje degenerici kojima treba uskratiti pravo i da kucaju poruke. Da vidim ko će podrži to. Meni to nikad neće biti jasno. Da ti nekome daš kao podršku da neko priča za majku svog deteta, ta Goca Tržan, je koliko ja znam. Ja nisam previše upućen u njihov život, ali jesam dovoljno. Ta Goca Tržan je to dete podizala, vaspitavala, išla u one survivore, zarađivala pare, kako on kaže, jer su joj oslabile tezge, ostavljala pare, on prokocko pare za to dete. I ona podizala, vaspitavala, to dete, ja mislim da ide u neku privatnu školu, ako se ne varam, da ide u školu, u privatnu školu, da se obrati pažnja na to dete, da se sa više pažnje posveti obrazovanju tog deteta, vaspitavala. Eto i taj Raša za kog ta devojčica tvrdi... Sve na svojim leđima, naravno, da. Da ta devojčica tvrdi da joj je kao otac. Pa ne može to. Gocu sam slušao u nekoliko emisija gde je izgovarala stvari za koje će ti neko reći ovako treba da zdravo razmišlja jedan roditelj. Znaš, imala je malo žustrije i jasnije stavove ono što sam ja čuo, ponavljam, pričam samo ono što sam čuo, ja da tu ženu ne poznajem. I da nije u javnosti, ja ne bi znao ko je. Znači, ja tu ženu ne poznajem. Ali, ono što sam čuo iz njenih izlaganja, da je malo oštrija i da se mora znati ko je majka, ko je dete, ko je roditelja, ko je dete, to što smo mi sada, ja mogu u 30 i nešto godina, kažem, ja sam sad s mojom mamom i s mojim tatom, najbolji drug, ali... To je drugo, sve u svoje vreme. Sad je za mene kasno, druže, ako nisu do sad sredili situaciju. E, to dete negde čita, vidi i njeni stavovi su vrlo bili jasni. Nekoliko puta sam prokomentarisao da su joj top stavovi. Po onome što sam ja učio, čitao i znao. I znam i dalje. Znači, a onda s druge strane imaš osobu koja kaže ja sam morao da odbranim svoj integritet. Prva stvar, što svi ljudi na ovom svetu moraju da shvate jednu stvar. Ako se odluče da imaju decu, znači, ako se odlučiš da imaš dete, moraš da prihvatiš da u tvom životu ima neko bitniji od tebe. Tačka, kraj. Ali, tu ne postoji ali. Kad dobiješ dete, to dete je bitnije od tebe. To ne znači da trebaš sebe da zapostaviš, nego da budeš što bolji da bi bio dobar i tom detetu. Ali u tvom životu moraš da prihvatiš da postoji bitniji neko od tebe. Tu nije tvoj integritet, samo tvoj.
Njegov integritet bi u tom slučaju bio da je prećutao bilo šta ako je goca rekla, ja to nisam video, ne sjećam se, ako je bilo šta rekla da je prećutao zbog svog integriteta kao dobrog oca tom detetu. Ne, ti hoćeš svoj integritet da svoj kao, ponos kao staviš učesnik, po strani zarad deteta i... Ti braniš integritet učesnika u, ono, u reality, u onom podrumu i lečenog alkoholičara. Taj integritet ti da braniš u odnosu na dete koje imaš. U odnosu na to što tom detetu sad svako može natrljati na nos. Ha, šta ti pričaš, tvoja mama se rokala sa tatinim prijateljima. Kome ti, šta pričaš, ajdi ti malo. Može. Deca su okrutna, nemilosredna, nemaju dovoljno razvijenu svest o tome šta povređuje druge. A pritom imaju neopisivu potrebu da povrede druge kada njih povrede na mnogo žešći način. I to svi znamo. Znači, to ne možeš tako da radiš. Znači, ti si usrao integritet svog deteta, unakazio život. Znači, to, te foliraže kao, ma joj, ispeglaćemo ovo, ispeglaćemo ono. To možemo mi da pričamo mačku o rep. Tako da su ružne stvari, što se, moram što se Miljana kaže da kaže, kakav god je ta Miljana. On tvrdi da je ta Miljana luda. Evo i ta luda Miljana, kako on kaže, je obezbedila detetu život. A šta si ti normalan? A ti si normalan, jeli? A ona luda. Pa ko je tu lud? A onda dođe sa Jelenom... Dobro, on kaže da nema zakonsku obavezu da plaća alimentaciju, ne, zato što je... Ne, zakonska. O, alimentacija je zakonska obaveza. Alimentaciju plaćaš da ne bi otišao u zatvor. I ti plaćaš svoju slobodu. Da se razumemo. Dobra volja je sve preko što daš. A ta dobra volja me živog interesuje za sve roditelje ovde u kući. Ta dobra volja me živog interesuje. Koliko preko, ali... On kaže, ja ostavim alimentacije za 10 meseci unapred. Pa nije samo alimentacija. Ta alimentacija je 150 evra. To je smehotresno. To je dan i po za dete, najmaksimum. Za dete u Beogradu ti treba minimum 1000 do 1000 i po evra da jede, pije, obuče se, ode u školu, ima užinu, oboje nove patike, gde je zimska garderoba, gde je letnja garderoba, gde je šta? Gde je telefon? Gde je račun za telefon? Da vidiš gde ti je dete, da ga nije neki manijak napao negde, da nije ovo, da nije ono. Gde je briga o detetu? Gde je uključivanje veš mašine? Gde je prašak? Gde je Lenor? Gde su te stvari, maco? Aha, ne, samo jedi i ćuti. Leba, masti, to pa tako prole. Zato smo u tripičke materine i otišli svi. Zato što mislimo da su hleba, masti i nove patike odrastanje dece. Ali to ne, pričamo o vaspitanju, o čuvanju mimo školskog vremena, o posvećivanju pažnje, o svemu tome. Pa gde, šta je to 150 evra? Pa druže, ja ću onda pravim svaki dan decu pa dajem po 150 evra ako je to tako. Ali to ne može da bude tako. I ne bi trebalo da bude tako. Nisam siguran koliko nam je još vremena ostalo, pa da pretrčimo i kroz ostale dešavanja koje su obeležila dane za nama. Da li si ti na kraju iz svih svedočenja i videopoziva i komentara za Crnim stolom shvatio šta je Anđela Šparavalo slagala svojim roditeljima? Da li išta slagala, ali sad laže da je lagala? Evo, sad ću ti kažem. Mislim da je situacija koja se svima dešavaju u životu predstavila Bojani na način trauma. Nije smela puši pred mamom i tatom. Vidite traume u pičku materinu. Po njoj se vidi da je histerična, vidi se da je bezobrazna i vidi se da je razmažena. Deca koje su zapostavljene ne mogu biti razmažena. Mislim, logično je. E, situacija iz svog života. Verujem da su imali neke porodične probleme. I stvari kao... Svaka porodica manje više. Svi u 21. veku. Vidi, gde je ona prevrnula situaciju? Bojani je rekla, kupovali su je novcem zato što je nisu pružali pažnju. A onda otac kad je pitao, onda je ona rekla, pa ne, ja sam rekla da ste mi kupovali sve što sam poželjela. Pogledajte jednu istu situaciju na dva različita načina izgovorenu. Potpuno drugi kontekst. To je slika celokupnog dešavanja. Znači, situacija je jedna, to je da su ljudi kupovali detetu što je želelo, davali, poboljšavali ga, zarađivali, omogućavali mu da živi lepo. Ali to je predstavljeno kao zanemarivanje u svrhu dobijanja financijske koristi i omogućavanja takvog načina života. Ali, kome od nas nisu roditelji radili? Pa jesmo uklapali smene u školi, brat i sestra, da budu ista smo i Jovana, ja smo uklapali smene u školi kad mama radi, da bi nas mama sačekala kući ili tako tata radi drugu smenu. To je normalna veljda stvar. Pa znam se, piljim u tebe, piljim ti u dupe ceo život i ne radimo ništa, pocrkamo gladi. Pa ko je normalno? E, tako da je sve Bojanu izlagala vezano za porodicu. To oko narkomanije ujaka i to me stvarno ne interesuje. To su neki ljudi koje niti znamo, niti poznajemo, možemo sad da lupimo, možemo kažemo i da je astronauta, ne da je narkoman.
To isto znači kad neko kaže je tvoj ujak je astronaut kao kad kaže da je narkoman. Ne znamo. Na dva različita načina ne sme Bojani da kaže da je lagala, zato opstaje u tom odnosu, a Bojana neće da prizna da je mala uhvatila na tužnu priču i odradila je na bućkalo jer se predstavlja kao pametna, klinka je odradila na formu. Hvala ti Marko, vraćamo se na kod tebe.